Hajp televizija našla se na licu mesta ispred Trećeg osnovnog suda na Novom Beogradu, gde je održano suđenje Milene Kačavendi i Jane Ćurčić. Bivše kume susrele su se i ispred suda, ali je Kačavenda brzinski uletela u auto, dok Jana odlučila da nam otkrije detalje i pikanterije sa suđenja. Nalazimo se ispred Trećeg osnovnog suda. Upravo je završeno ročište između tebe i Milene Kačavende, pa evo da čujemo, Milena je zbrisala, da tako kažem, uletela u auto, nije htela da da izjavu. Da, pa evo da čujemo od tebe šta se izdešavalo. Ništa, imali smo glavno ročište, u smislu sad ja neću neke termine znati da ti kažem, ali uopšteno sada će završeno da gledamo snimke. Sada sam ja svoj iskaz dala po onome što sam je tužila, ona nije to želela, čak je branioc hteo da se to još uvek odložilo, ona se ne seća prosto šta je to sve izjavila, a ja sam, kada sam davala svoj iskaz, počela sa time da čovek kada laže ne može se setiti svojih laži, istine, valjda možeš uvek da se setiš. Tako da sam obrazložila sve ono zašto sam je tužila, vrlo jasno, decidno, glasno, uputila sudiju sve to šta je bilo, objasnila gde, na kojoj televiziji, šta se radi, šta se spinuje, šta se priča i eto, to je otprilike onako, sažvakala sam je. Jel te iznenadilo što je rekla da se ne seća? Pa ne može to da iznenadi i mene, zato što je to i logičan sled da će da kaže da se kao ne seća, ali sutra kada budemo imali gledanje snimaka, vrlo lako će se setiti. Mislim, savjetovana je, pretpostavljam, da kaže da se ne seća i da je eto, loše se osjećala. Kako si ponašala? Vrlo arogantno, vrlo onako, dobacila mi je par puta, imali smo par varnica. Stvarno? Da. Šta je dobacila? Šta je rekla? Pa, bože. Tako nešto me je, što bi rekli, kao isprozivala. Sve u svemu ne znam šta bih ti rekla. Znaš, jedna situacija koja je po meni onako, jedva čekam da se završi. Znaš, bilo me je prilično sramota da stojim onako pred onim čovekom, gospodinom, i da mu pričam o nekom realitiju tamo bezvrednom i odvrtnom sa jednim kanalizacijom od ljudi, da se poistovećujem uopšte sa tim. To sam baš sada svojoj advokatici rekla, ona kaže potpuno te razumem, tako da ono pre mi je bilo da sagnem glavu, nego da, znaš, osjećaj taj ljudski mi je bio, ali ona onako vrlo gledala u mene, znaš, kad nešto pričam, pa kao stavljala je onako akcenat na svoj pogled, ne bi li me kao omela, pa nema šta da me ništa tu dezorijentiše u tom smislu. Tako da, rekla sam je samo u par navrata, taman super, pozdravio te bivši muž, baš nam sinoć pili kafu i tako, malo sam pecnala. A ona kako je reagovala na to? Ja znam njenu bolnu tačku, pa verovatno sam je time isprovocirala. A mogla sam još više, ali sudija kažnjava, tako da nećemo. Jel skidala naočare u sudnici? Da, jest. Pa mora da se skine naočare, nije imala ličnu kartu, dostavila je pasoš, koliko sam videla. Tako da nije na kraju rekla da to ništa nije istina, i kada je pitao sudija za šta ima da kaže na to što sam ja sve iznela, ona je rekla sram me bilo. Da, to je bila njena rečenica, tako da samo sam se nasmijala što se toga tiče. Mene sram da bude. Pa ne, ljudi koji su bez srama tako se i ponašaju. Znam da je prošli put bilo nešto reči, neko izvinjenje javno i to, znači od toga nema ništa. Vidiš, bitnu stvar sam zaboravila. Bolesna sam i na bolovanju sam i pod visokom temperaturom, čak sam to i sudiji rekla, kao pa želite da prekinemo, ne, mislim se samo da završimo što pre. Da se mi negde međusobno kao na kraju ipak dogovorimo i da to bude neko pomirenje, na što smo nas dve, ja i advokatica moja, rekli da to ne dolazi u obzir, tako da toga ništa. Tako da od javnog izvinjenja nema ništa? Nema ništa, ne praštam više nikom ništa i to je, nadalje je tako.
Dobro, sledeće suđenje, kad je? Se zna nešto? Zakazali smo za 17.7. pa sam ja zbog nekih privatnih stvari to odložila, jer mi je bitan datum, pa smo zakazali za 21. u 10 sati ujutru, tad se gledaju snimci i tada ću da, što bi se rekli, pojasnim kačovati. Dobro, pa i danas... Daleko od toga i od svega više da završimo i da pričamo neke normalne priče kad me sretneš, to je ili sud ili ne znam šta više, taj reality, da mi ne vidi. Počinju nam mnogo bitniji projekti od svega. Pa si zadovoljna kako je danas ovo prošlo? Da, jesam. Pa mislim, vidi, kada je istina na tvojoj strani, kada pričaš istinu i kada ti neko iz tvog privatnog života iznosi laži, a niti bio tu, niti svedok svega toga, a radio to zarad svoje popularizacije i da, ne znam, napravi nešto toga, mene potpuno želi da demantuje tim ili želi da mi uništi moj imidž, što sam ja jasno i rekla. Degradiraš me javno, uništavaš mi imidž, posledice mora da snosiš. Tako da, eto, ne znam, ako želiš još nešto... Htjela sam da te pitam, spomenula si Mileninog bivšeg muža. Jesmo. Jeste stvarno u kontaktu i... Da. Dobila sam čestitku za 8. mart i sve treba da se vidimo. Ja sam to već više puta rekla, to je opšte poznato, tako da, eto. Hvala ti. Molim. Ću da proverim da li je bilo još neko. Kome se ne sviđa, opet vam kažem, može da ide. Malo sam odužila, nisam mislila da će ovoliko da traje. Ja pa ti. Znači, uvijek prvo idem ja pa ti. Ja pa ti. Bože, šta ja izjavim, brate, sve, to je hit. Dobro, baš je odešlo viralno, jebote. Ali meni to, ja sećam se ova... nebitno. Viralnog, full cool top klipovi, smiješni klipovi, ostalo. Blamčuga, buraz. Sad vidjela sam. Aha, nisam odgovorila. Imam, dosta vas me pitalo ko mi je favorit u realitiju. Favorit mi je bio Kadra, to znate, zato što mi je bio onako specifičan s komentarima bla bla bla, ugasio se posle i to, ali mi je mnogo privlačio pažnju, baš mnogo. Da li možda i zbog naglaska, da li ne znam, ali Kadra mi se baš dopao, naravno, pored toga Ukica moj i ostalo, ali ne mogu Ukicu, mislim, to mi je svakako pristrasno, što se Ukice tiče, mislim, naravno, drug mi je, volim ga, obožavam ga i naravno da mi je favorit, kao i ste neki, to se tiče mene kao gledalaca realitija, moj favorit je Karić, to sam i rekla tamo da bih voljela da on pobedi, iako znam da on neće pobediti, znam koji tip ličnosti, profila tamo pobeđuje i sve ostalo, kao što znate i vi, ali voljela bih da, zašto mi je favorit? Zato što on mene nije poznavao, mislim, poznavali smo se mi u smislu, zna on ko sam ja, znam ja ko je on i što se tiče realitija i ovako po gradu dešavanja i situacije, znamo dosta tih ljudi jer smo iz istog grada, izlazili smo i on i ja i tako dalje, ali nismo se uopšte nikad sretali, nešto blejali ili bilo šta drugo. Ali on neko ko je ovu morbidnost i boleščinu komentarisao najrealnije i evo ga, Kadra mi je tu. Ljubim te, ljubi Kadra. Kaj onda ti dođe slina kaj je namještena, ja izađem van, ja padnem na koliko svađa, nema s kim, to su bila ludila. Vidim čovjeka, Bajro, žena mu pjeva, ti zveki tad sjediš tamo. Ja vidim čovjek, ljudi, mrtav ladan, tu je nered, tu je svađa, tu je ludilo. Čovjek sjedi, ja vidim stariji mangu, čovjek sjedi, gledam, ja kajem ljudi. I znaš kad skontaš neko, ko da je neko od naših ovih starijih. Ja sam znao kad je dobio smatra da su pregovori. Ma ti si udario onaj gips, to su sve stresno, kad su udario onaj gips tamo, pa oni ne znaju, pa od drugu te kancelariju vode, a ovaj viče na funk, zovite ga vani brzo ga izvedite ga vani. Kažu šta, evo ja gledam na one plazme tamo, znaš na ove sve ono. Da. Joj, brate, šta je rekao muka. Ali što ti ovako popije, mene ulovi, znaš to je znalo biti. Ja sam isto... Neću da imenujem zveki, jedna pjevačica pjeva, mi u zadruzi, pjeva jedna pjevačica.
S njom menadžer njen i njeno kao neko obezbjeđenje, drugovi ono. Ja napravim frku, oni me izvedu van. Ja tu frku s jednim momkom iz obezbjeđenja, drž, ne daj, ludilo, frka, ono. Ja ulazim, oni kao naš, oni bitni, oni kao od nje, kao što je bilo ono. Kaki ja, brate, popio ja na njih, Bajro. Šta ti, kako ti, šta? Šta vi koji ste, znaš ono, vidiš ti. Ja sam čovjeka vidio ga, evo ti ga pitaj ga u live prvi put u životu. Ja vidim čovjek sjedi o sebi, pri sebi, ne zanima ga ništa. Došla mu žena da mu pjeva, on sjedi i čeka da mu žena završi, pije svoje. Vidiš ti kaj neko pravi čovjek. Ja sam ga, tad sam te zagotivio i šta sam ti rekao i dan danas i uvijek i nazad. Ti vidiš po nekome šta je neko, a šta nije, šta je neko kad je neko